Zdravo svima, ovo je novi podcast Orfisting, ili što bi rekao Vugi, novi naredni podcast. Kao što vidite po nama, tema ovog podcasta će biti ekonomska situacija u Arabiji i Afganistanu. Ovdje je sa nama stručnjak. Ne, dobro, odgledali smo utakmicu, svi smo pod utiscima nakon što je Srbija pobedila u Kostariku, tako da svakako će tema biti nešto što je aktuelno, to je svetsko prvenstvo u fudbalu. Sa nama je ovaj put nije Vugi, što nam je vrlo žao, a s druge strane nam je drago jer on nikako ne voli priča o sportu. Pa smo doveli stručnjaka Miloša Živkovića, Živka, koji je trebalo da putuje sa Putinom, sa Muslinom u Rusiju, međutim nije uspio da izvuče pasoš na vreme, tako da nije otišao s našom delegacijom, onda je ovde sa nama da podeli svoje stručno viđenje. Hvala momci što ste me pozvali, obećano će ostaviti srce na ekranu. To volimo da čujemo. Ideja ovog podcasta, osim priče o svetskom prvenstvu, našoj reprezentaciji, njihovim dometima, nagradi koju će dobiti od predsednika, kao i koje su to ključne tačke naše reprezentacije, znači slučaj Rukavina, da li smo dobili, s druge strane, novu vaspitnu koju ćemo od sada zvati Nemoj da ti udarim Prijovića, zatim da popričamo malo o tome kakav je izbor, kakva je selekcija naših igrača, kakve su naše izjave, da li ova generacija fudbalera prosto daje pristojnije izjave i možemo da kažemo da ovi su pametniji ili ne. A? To ćemo već da vidimo. Imamo ovde neka pitanja koje planiramo da pokrijemo i eto, možemo da počnemo. Hit it! And when we rock up on the mic, we rock the mic. Dobro, pošto ima ovdje i ozbiljnih pitanja i nešto gdje ćemo se pravimo selektori, a s druge strane, najvažnije pitanje, to je da li skupljate Panini i Valbum sličicama za svjetsko prvenstvo? Poskupele su cene sličica i, nažalost... Znači, ja sam htio da blokiram, znači, ovdje saobraći kakvo gorivo, čovječe, 80 dinara kesic, sramotno. Da, ne znam, meni je, nedostaje mi oni stari dizajn. Naš albuma sa stranama gde su stadioni, gde su one boje. Dobri, imaš i sada. Da, ali preko cele strane, znaš, ide u pozadini kao sa bojama, onako, živa slika. Znaš, kako 98. meni je to bio prvi najdraži. Molim vas, na osnovu njegovog dresa možete zaključiti ko je, da je čovjek zarobljen u 98. Pravi od onog penala Mijatovića 29. juna, kada je pogodio prečku 98. mislim da je Živković ostao. O tome sledeći podcast. Posvećen samo o tome, ali u... Meni je negde bilo uvek najvažnije da imam našu reprezentaciju, da skupim i skupljao sam negde možda do 2006. Tako da... Skao se razumem. Bio taj, da. Sličica 412, Nemanja Matić, koji ima dajem arapski grb za to. Ti pistola. E, pa ja sam skupljao ranije, ali ja kontam da ne bih smela da se valim tim jer bih mogla da se navučem. Ozbiljan. Meni je to uvek nekako ono, znaš, mislim, jer malo udara po džepu fino. Ovaj udar ozbiljno po džepu. Da, kontom, ono, znaš, mislim, ne lažim se ja više toliko na fudbal, da bi mi to sad kao bilo važno, jer ne poznajem ni te ostale timove i sve, pa bih možda opet isto skupljio samo naše, mada ni njih sad više ne znam sve. Znaš, no, Antonija Rukavinu? Apsolutno, ko ne zna Rukavinu, zna, ne zna ništa. A i tapkanje je tu problem, i meni su znojeve ruke, nikad nisam gubio, uvijek sam gubio, tako da... Ne moram znači, se prestane. Ja nisam imao, ajde reći ću, kohones za to tapkanje nekako, ono, uvijek sam se oslanjao na to, kao imamo neku menjažu i nervirao me onaj fazu, znaš, kao grb za grb ili grb vredi dve sličice, kao brate, kao... Ovo kad sam bio klinac, bio uvijek sličica za sličicu, nema da se kao tu nešto zezam. Ali arapski grb dajem, da se razumemo. Mislim, kao, kažu da je retka sličica, ali ja sam dobio tri komada. Toliko. Imaš sreće. Uglavnom, meni je, ja obožavam, imamo 98, mislim sam jednu godinu preskočio, ali to je ta trauma, zato što mi Burazir nije dao da lepim sličice, bio sam klinac, i je kao, ja ću krivo da zalepim, da. I onda je ostalo to kao, ja sad imam svoje pare, sad ću ja da skupljam, i kao, imaš skoro 30 godina, nema veze. Kad odete kod hotela Moskve, u stvari vidite koliko malo mladih ljudi ima, zapravo ljudi stariji od nas skupljaju sličice. A dobro, mislim da su sad, kad smo kod albuma, uradili, najsad je to greška, kao kako da zarade lovu, ima više sličice, ima tipa 660 sličice, ubacili su kao dodatak legende, ono, kao najbolji strelac na svetskim prvenstvima koji ima najviše učešća, generacija koja je osvojila najviše trofeja, tako da su ubacili nove ove zlatne i srebrne sličice.
i nema više nepovlašćenih reprezentacija. Ako sećate, ranije je bio, ako je Saudijska Arabija u grupi, onda će staviti dva lika na jednu sličicu, a sad svako ima svoju sličicu. Dva problema su što su skuplje sličice, manji je neki format, nekako mnogo su sitni podaci o njima. Ranije si volao da čuješ, da ti bude napisano kako je puno ime i prezime nekog Brazilca, pa ono učiš Luis Nazario da li ima. Da. Tako da taj deo mi onako malo nedostaje, ali s druge strane, ne. A sad čekaj. Sergej Milinković-Savić SMS-amo napišu i to je to. Pa pazi, bukvalno, samo to fali da vidim u albumu, ali je užasna prognoza. Ja gledam sad album, za našu reprezentaciju u albumu su ti Gaćinović, Jagoš Vuković, sad pokušam se setim, još jedno 3-4 futbolera, ajde mi da za neki sam ja očekivao će igrati, ali nalaze ti se u albuma, nisu igrali, tako da, to je ono, najveći propust, pa nije. A vidiš, nekad nisam razmišljao o tome, da, ti u stvari do posljednjeg trenutka nemaš... ceo spisak. Spisak igrača, moraš da štampaš album, moraš da kreneš ljudima da otimaš pare za to jer će da prođe hype. Ti bi mogao otimaš pare, tamo ima ovih što... ovaj, prodaju sličice, znaš, ono, kao, imaju lika za menjažu, pokupi ove koji se teško nalaze i onda preprodaje. Eto, bez biznis. Ja da dođem da se slikam. Ibrahimović. I zalepe tu umesto Ibrahimović. A čekaj, koji su tipovi sličica po reprezentaciji? Imaš po jednu sličicu sad za svakog igrača, imaš jednu onu grupnu. Da. Ranije bio čak i trener, to je bilo gotivno. Sad a sad nema trener? Nema. Znači ima ta kao grb, kao ima zajednička i... kao je posljednji trenutka koji će biti trener. Da, slučaj. Da, a dobro, ja pričam o sličicama, nego kako vam se čini. Ja sam ovde popisao, za slučaj da ne znate na pamet i grupe, ali imamo i tu neka pitanja da pokrijemo. Od ovih trivialnih sličica do, evo, možemo nastavimo sa dresovima. Kako vam se čine naši dresovi i kako vam se čine uopšte dresovi ostalih reprezentacija? Pa ja sam mislio da će da mi nedostaje ono još kad su menjali sa onim plavim dresom, ali nekako mi za taj plavi dres uvek vezuju te nesposobne utakmice i ono kao ta neka razočarenja u fudbalski klub. I onda ovi crveni, od kad su prešli na crveni dresove... Orlovi, Bože pravde, nekako... ti što spase. Ti što spase. I ja utisak kao da su nekako kompaktnije priča. Ranije su tu bile ono kao dve, tri neke zvezde i gomila likova oko njih. A sad ovde, pošto ne znam nikog iz ekipe... što je kao? Se čini mnogo kompaktnije. Šalim se, pa dobro, znam ove kao neke glavne igrače, ali svi su oni već izgradili karijere u tim klubovima. Ali kao da oni nemaju, mada opet možda se promenilo moje gledište na to, kao da nemaju više oni status ovde sad, ne znam, Ban Ivanović ili ne znam, Matić, kao da nemaju status kao što su imali status Mihajlović i Stanković. Možda ne kod nas, možda kod klinaca imaju, ali čini mi se da nije više to taj hype. Moje viđenje, recimo tog problema, ne znam sad šta ti misliš, je da je ranije... kako kažem, gledali smo kalču, gledali smo neke strane lige, ali sad nam je, sad možemo da gledamo bilo koju utakmicu. Sad može da nam idol bude neki Messi, Ronaldo ili šta. Ranije si bio klinac, ipak si se u pozadini ložio i na Mijatovića, i na Pixija, i na neke... Čak i na Mijatović je to bilo. Pa nije uopšte, na domaći igrače. I ono, normalno, ja sam se više ložio na strane igrača kao i većina klinaca, ali... mislim da se gledala isto i naša liga malo više i onda te bila, prečke. Kvalitetnije je bila, da. Ne znam, posljednji igrač na koga sam se ja baš ložio, da nije, ne znam, sad nešto mnogo uspe, je Žigara. Znači, Žigara. Žigić je bio lik koga sam ja dok sam igrao PES pre, ono, kao ne znam, 6-7 godina. Njega sam uvek prvo kupovao jer nije bio nešto mnogo skup, jer nije bio toliko ono nabuđen što se tiče statistike. A uvek sam volao da imam, moja pretraga prva na PES-u za kupovine je bila igrača preko 2 metra, to tam je bilo neki fetiš. Znači ono kao Kravoč, Keriju. A druga ono kupovina kad skupim još malo para, posle te prve sezone je bila fora da kupim igrača koji ima tipa brzinu preko 95. Znaš, i ta dva fetiša. Znaš, ono kao 1,60-1,95 brzina i ove, preko 2 metra. Meni je bila glavna fora da kupim Roberta Carlosa i stavim ga da igram u napadu. I, da, ti glasiš to, glasiš to, prosto, a to sve je mogo. Ali to je dok PES nije krenuo da penalizuje pozicije. Što je pametno, da. Baš je bilo, ti uzmeš i sve najbrže igrače staviš u vezni red i špic i to je to. Ili ne, uzmeš špica i staviš ga pozadnje. Kao samo zato što je brz. A dresovi? Da, naši dresovi, pa... čini mi se da previše ličimo na Švajcarci. Da, ti još ovim puno sponzorom. Tako da, na ovom sledeći utakmici nisam siguran kako ćemo ući da razlikuje. Možda neki trening deluje još, kao... kao kako razlikuješ Srbiju, da, još se da. Lik preziva Mehmedi, Behrami... Da, teško je. Čekaj, Seferović, ali, trener se zove Janković.
tako da. Ali i ovi bre, Kostaričani. Kostaričani, čujem. Kostaričani imaju isto crvene dresovi, koji su im drugi dresovi? Beli. Jel jesu beli? Mislim da su znači, beli. Znači mi, Švajcarci i Kostarika imaju crvene i bele dresove. Da, da. Pritom mi, Švajcarci imamo istog sponzora. Da, to je malo... To je ovaj... Sviđali su mi se na nekim prošlim prvenstvima više. Na, recimo, u Južnoj Africi onaj veliki krst, to je bilo nešto što nas je razdvajalo od drugih ekipa, a sada, ne znam, nemamo nešto... To za krst časni i slobodu. Da, da, spali sa himnom i svime time. Nemamo nešto svoje, nešto što je zanimljivo, nešto što je... Nije. Nije. Ali sam vidio da sam vidio sad ulicke. Ovaj stari, taj je stari, stari, taj je stari, da, taj je onaj, možda prvi kad nisu. I ovo je original, samo nema znak, ali kao, da. Kapirat. O, ali ja baš volim kad se ljudi pojave tako ono, u starim dresovima. Znaš kao, sve super, jezda mi nemamo stalno da kupujemo stalno nove dresove, original, ali je cool kad vidiš poređane ljude sa svim tim. Ja ovaj dres prvi put sad nosim i prvo, hvala vam što ste me pozvali da imam priliku da ga obučem. Kao ovaj novčije. Tako da, to je to, eto. Možeš pokaži, to je samo Danković, on to kreni kameri. Aha, to je Stankovića predesak, ali kao ovo je Stanković početka. Mislim, izvinjam se što smo krenuli dupe, ali... A vi recite u komentarima ko je bio desetka kad je Stanković bio 20. Damn. Da, da, sad se setio. Da proplačemo i to. Ove, dobro, a ostali dresovi? Ste vidio, ovo je bila priča za nigerijski dres, da je kao mnogo šaren, pa je nekome su... Šta ne, da je nekome cool, nekome nije. Prvo, meni su najdosadniji Nike dresovi, zato što su uvek isti i nema mi mnogo eksperimentisanja. Ja volim kad neko pokuša da uradi nešto novo. Tako da nigerijski dres mi je opet... Bio, recimo Nike je Francuzima prošlo prvenstvo na Ugotiru napravio sa onim prugama. Ako delovali su baš kako da nisu dresovi. Pa dobro, ove godine dok što sam vidio. Njihove Adidas su mi čak bolji. Sa tim, da, sa strane uradili su one kao munjice. Recimo Kolumbija ima na primjer, njihov dres mi je ovako ugotivan. Tako da, ne znam, za nigerijski imaju te kao štraftice, pa onda tamno zelena, pa bledo zelena i sve to isprekidano, možda malo previše, ne znam kako, šta vi mislite. Pa meni liči na one stare, stare afričke dresove, jer oni su uvek imali neku psihodeliju dresove, koji su bili onako zabavni, znaš, da vidiš nekog random lika na ulici koji nosi taj dres. A što oni znaju, te dati firma ponuditi dresove, sećam ono prvenstvo što je u Južnoj Africi, Puma je bila sponsor većini afričkih selekcija i svi su imali, to je sad ona garnitura Pumina, dresovi u stel. Mm-hmm, što je, brate, bakao za publiku, naročito kad imaš više kilograma i onda kupiš neki slim fit dres koji sve jedno što je XL u stelu, znaš, nemoj. Oj, sa zvonim, da, to prvenstvo mi je bilo haosa. Ali su bili dresovi uvijek sa nekim, kao onaj vodeni žig, ono što tako ima u pozadini kao neku figuru. Ja nisam bio oduševljen. Znači, ja volim nekad i svedeni, ali ako je dobro. Ove godine mi se svideo nemački od ovih... Onaj zeleni. Pa da, zeleni baš podsjeća na ono 94. Da, godinu, da. Kao kada su Nemci kidali sa Mateusom, ono, kao Breme, Klinsman i ta ekipa. Imali su takve dresovi nekako mi je bilo... A to vidiš, recimo, ovi kao stari ljudi Nemce pamte po zelenim dresovima, a za našeg života oni nikad nisu nosili zelene dresove, su bili... Pa jesi da su na prethodnom evropskom imali isto kao rezervu. Moguće da su ali bili su belo zeleni, bili su jedan da, ali čim ga nazivaju retro, i sa sve ovim, kako se zovem, kao kakvim krunicama, u stvari sa truglićima, da, to im je bio odličaj. A recimo, sviđa mi se, i sad to nema veze sa dresom kao dresom, ali pošto ja volim sve timove, ono, Rayo Vallecano, River Plate, koji imaju crvenu štraftu preko belog dresa, zato mi je Peruov dres u suštini cool, ali, mislim, to je samo zato što se razlikuju od drugih, nije da je to do, pa dobro, da. Do proizvođača nešto. A što se tiče proizvođača, što se tiče marke, koja vam je omiljena? Pa meni je Adidas zanimljiv, recimo. Meni je Adidas se vidi bio stari. New Balance, brate, New Balance. New is always better. Ne znam, ja sam se u posljednje vreme naložio na Pumu za patike. Ali Adidas mi je uvek bio brand koji mi je nekako sigurica, znaš. To nemačko auto. E, to. Ali jeste, mislim, Adidas je sad... To je to. A, dobro, a Puma si sva zona, daš, tako biš Puma patike i Calvin Klein majicu. A znaš priču za Pumu i Adidas, za brendove? Da su u početku fabriku osnovala braća, pa da su se otvorili tipa 5-6 godina nakon osnivanja firme. Da je to u stvari bila jedna firma, Puma i Adidas. A, ne znam.
Da. Tako da, ali nikad Pumu nisam mogao da vežem za Nemce. Da, i to je zanimljivo. Znaš, Pumu uvek vezuješ za tu neku egzotiku, neki Mediteran ili Afriku ili tako nešto. Recimo da je španski brend ili da. Da, da, šmekerski. Znači, da, ovo što kažeš da dresuje, htio sam vas pitan, od kad pratite svetsko prvenstvo? 98. Koje prvo koje ono pamtiš? 98. pamtim, to je ovaj... najveći doživljaj, jedan od najsnažnijih doživljaja mog života. I Rick and Romario na 94. Jeste. Toga se ne sećaš. Kao, je li igrao? Ne, zato što... Ko je on? Zato što znam, jer da je 98. ali čini mi se da nije. Sećam se, 98. finale je bilo Francuska-Brazil. Da. E, to je prvo onako, ali mislim imaš 8 godina i to je onda tebi wow. To je baš bilo. Wow. Mi smo imali 9 godina. Tad sam već kapirao taktiku, znaš. Da. Jer dešava se jedan čin sazrevanja u dečijem umu između 8. i 9. godine. Da. Gde odjednom taktika postaje... Da, to je ozbiljna stvar. Pitam zato što, recimo, ja sam imao snimljene... Znate da je bilo forum, kad se završi prvenstvo, uvijek imaš snimak svih golova. I, ono, naravno, tad je bio VHS. Jedan da sam imao kasete sa svih golova prvenstva u Italiji i u Americi, znači 90. i 94. I sad, ladno, mogu da ti govorim sastave nekih reprezentacija, kao da se ja toga sećam. I posle nekog vremena nekako uspostavi se u tvoj glavi, kao, gledao sam ja onu utakmicu Brazila i Holandije, 3-2, ono što je bilo, kada je Branko dao gol sa 40 metara. I znaš neke ljude, ono Enzo Schifo iz ne znam, Belgije, i onda ih vidiš kao selektor i bude ti zanimljivo jer kao, kao da, znam ga sa kasete, znam golove prosto i znam one podatke, kao da, ja, bilo bi sutra kad bi mogao budem plaćen za te podatke koje imam, kao, ko je najbolji strelac bio, ne znam, 90. kao Toto Skilaći. Kao 94. Oleg Saljenko, liku je dao u meču Rusija, Kamerun, pobedili su 6-1 i on je dao 5 komada. I u još jednu utakmicu dao go i Rusija je ispala iz grupe, a on je ostao najbolji strelac. I sad to su ti podaci koje pamatim. A Savo Milošević beše jednom se nešto borio za... Bio je najbolji strelac. Mislim da to, to je bilo na evropskom. To je bilo na evropskom. Aha, i onda je delio prvo mesto sa nekim. Ali je i odigrao manje utakmica, valjda pa je zbog toga. Da, mislim da je zato. 5 ili 6 gola. Kad tad smo ispali od Holandije. Ja mislim da je to dobro. Ispali, blago je rečeno da smo ispali. Da, ispali uduvašeno. Da, tako da. Tako tek sam sad ukapirao da mešam evropske i svetske prvenstva. A dobro, svi mešamo. Ma ne, ali meni je uvek nekako evropski fudbal bio drugačiji što se tiče tih reprezentacija. Kada igram, kada bih igrao PES, uvek bih nekako birao evropski. To je rasistički, brate. Misliš? Da. Ne, to je imperialistički. oh yeah. Skoro se zapomneš. Da. Dobri, kako vam deluje ova selekcija sad? Mislim, ponovo smo se svi izložili, a imate se gde je malo manje Ložana nego ranije, jer negde kao toliko puta su razočarali da su sad stvarno ljudi su ono kao, da, ovo je dovoljno veliki uspeh, ušli smo na svetsko prvenstvo, grupa nije laka, može da se prođe, ali kao to će biti ipak uspeh. Kako vama dela? Slažem se sa tobom, mislim da nikad nije bilo manje euforije, ali mislim da zbog toga može da dođe rezultat koji je bolji. Do veće euforije! Do veće, da, manje euforija. Sad, jo, pošto se pre čitavih sat i po vremena smo pobedili Kostariku, ja mislim da smo sad... Sad već titula, idemo. Dakle, osmina finala Nemačka, četvrtina finala Argentina. To moramo i zaređamo to, da. Niša Hrvatska u finalu. Kolarov najbolji strelac šampionata. Da, moram da kažem da sam predvideo da će Kolarov dati gol, samo sam rekao sa 42 metra, ali to je samo zato što nisam verovao u naše špice. Maska je kao slepi mačak. Da, da. Tako da, ovaj... Šta mislite, ko sve? Sad, odgovor koji možda je najlakše da dam je Brazil. Ali ja bih volao recimo da... Neko? To što bi ti volao? Da, to može... Ko će bre da osvoji, da stavim pare? Evo ja, pošto ne znam ništa o tome... Ti si mačak, brate! Ja sam slepi mačak, ja kažem Nemci. Da, to je priča sigurnica. To je ziheraški odgovor, jer si sve zna... Ne znam ekipu, a znam da Nemci... Pravim se da ne znam, ali u stvari... Nemci... Analiza! Da. Nemci pobeđuju, oni su uvek tim, i ako nemaju dobre pojedince, realno... Brate, Nemci, koliko ja znam, imaju isti tim poslednjih x godina, jebote, mislim, kao... Imaju odlične nove igrače, ali mi je zanimljivo kako Leva, evo sad sam vidio kao koji je izveo postavu, koja utakmica se igra sad u ovom trenutku, ali...
forsira igrače koji su izneli one najbolje utakmice u poslednjih 10 godina. Njemu opet tu Ozil koji u nekoj, nije u nekoj formi, opet Miller koji dve godine igra slabo za Bayern. Da, da, nema, znaš, nema ovaj... da ispoštuje te ljude, Kedira mu igra. Mm-hmm. Znaš, ti nije poveo... Neuer, Neuer da, nije... A nije poveo lika kao što je, ovaj, kažem, ne, kao što Sané, je... Sané, Sané, da. Mislim, lik je pokidao sezonu u City i on ga ne pozove. To je, znaš, ne uklapaš se u... Ne znam, njihovo... sve mi je to poznato iz PES-a iz 2017. Oni imaju taj kuk. Znači kuk. Da je to postav iz 16. Što znači da on nije promenio reprezentaciju već skoro 3 godine. Ne, ozbiljno, ozbiljno. Ni frizuru, ja, ni frizuru. Ja nisam daleko od toga, samo nemam utisak da Nemci mogu baš da osvoje. Ne bi bilo iznenađenje nikad kad oni uzmu, ali recimo što kaže Živko, Brazil, zavisi kako se otvori žreb. Moj utisak je da... Brazil imaš velike šanse. Iako ne znam, ali meni Brazil više, mene Brazil ne fascinira već poslednjih 4-5 godina. Ne, ali ne li se o tome da fascinira, nego kao kakvi su ti, kako ti se sklope kockice u aha. linijama tima. Znaš, oni imaju, sad su se povredio Dani Alves, imaju odlične bekove, imaju čvrstu odbranu, imaju odličnog golmana, imaju čvrste zadnje vezne koji biju kad treba, i imaju napadački trijevde, znaš šta, ti imaš Neymara. To je igrač koji pravi da, razliku. Ja imaš tu Kutinja, imaš onog Vilijana. Žezusa. Da, Žezusa. Imaju opasan napad. Nisu to one imena kao kad si imao Ronalda, Rivalda i to koji su formirani već 5 godina. Malo je mlađa ova ekipa, ali mi dalje deluje moćno. I čvrsti su. Znaš, baš su silovito osvojili u Južnoj Americi u kvalifikacijama. I to su preokret napravi. Loše im je krenulo i došao je Tite i onda on... promenio stvari, tako da... Znači kod Argentine. Uzeli su veliki zalet. Da, Argentina je... Argentina se provukla u čitavu priču. Ne znam, ti možda nisi to isprati, ali... Znači, ti kad čuješ argentinske igrače, ti sad nabrajam, oni nisu poveli jedno tri igrača koja... Znači, ono... Druge reprezentacije bi poželele takve ljude u špicu. Da, da, da. Znači, ne znam, sad, da li se zbori se da li Dybala poveden, ali... Icardi nije i tako neki igrači. Da. Zato što već imaš dovoljno dobar sastav. Ali ne igraju dobro, oni prošlo prvenstvo, ono su stigli do finala, ali ne znaš kako, nekako kilavo, sve po 1-0, očekuješ bre da će da kidaju. A i kad moraju da igraju na svojoj polovini, malo teže. Odbrana, bekovi, golman, Cavaliero, prirodno rešenje, tako da. Ljudi pričaju, recimo, da. Španci, Francuzi i Brazilci da imaju najveće šanse i pazim, ja sam blizu toga. Španci? Da, Španci, da, Španci... Preko Francuzi? Francuzi imaju od svih selekcija, po mom mišljenju, imaju 20 igra, ne znaš šta pre da staviš u tim. E sad, to ne znači realno igraju, igra 11 igrača. Da, ali dobro, mislim, da. Meni se Belgija sviđa, oni su, volio bi da oni nešto urade, sviđa mi se njihov ofanzivni stil, sviđaju mi se njihovi igrači, taj... Fizički su. Taj, ovaj, dresovi mi se sviđaju isto, e, nisam spomenuo njihove, da, sa onim malim romboidima, kao neki džemperiće da nose, tako da to je, ovaj, dopadu mi se naročito De Bruyne. Što bi rekao, izvim, što bi rekao, ovaj, selektor, kako veš, Kostarike. Kostarike, da, da, da. Kako se zove onaj mali, da, misleći na Zara, kao imate tog, tako da volio bih da oni nešto urade, samo se plašim. Da moraju da odbrane svoj gol, a ne samo da daju. Pa ja imam utisak da su oni kao Hrvati. Recimo, Hrvati prošlo prvenstvo. Da imaju odličan sastav, ali nisam siguran koliko ono, mentalitet imaju takav da mogu... Da su svesni da su favoriti u nekom meču i da mogu da igraju egal sa ovim najjačim ekipom. Sviđa mi se kao da su neka obrnuta Holandija. Znaš, Holandjani su ranije uvek bili kao to, čvrsti, kao idemo, sad ćemo da imamo majstora, ali znamo i da bijemo sa Van Bommelom i... Ovaj, da, to, tom ekipom, Holandjan. Da, Holandjan i Italijan, nema Holandjan i Italijan, da, to je ovaj, no, Švedska ih je eliminisala, to je... Je igra Ibrahimović za Švedsku? Igra. Ibrahimović. Šta je li igra? Igra. Stvarno? Ne, šalim se. Ne. Kao ima 30 i 10 godina. 30 i 10, da. Malo je falilo, ali realno prvenstvo bez Ibrahimovića, ima li smisla to gledati? To je i on rekao. To je i on rekao, pa da, tako da, to je to. Znači, bro, sličice. A FIFA World Cup without me is not worth watching. Regulations are for the regular players. I am Zlatan. Dobro, pričali smo o prognozama. Ne znam da ste ispratili sad ovih par utakmica. Ja nisam ni znao da će biti tako, ali su uveli novu tehnologiju. Sad ima u nekim ligama već to, ali imaju ovu VAR tehnologiju i imaju za ovu gol tehnologiju. Što znači, sudija ima na satu, ne znam da ti znaš, mislim, više tebi pričam, kapiram da ti znaš. Ne znaš. Da sudija ima na satu, odmah mu signalizira ako lopta pređe liniju.
I to je već bilo, recimo, u 2000, već je bilo iskorišteno protiv Francuza. One sumnjive lopte odbija se od prečku, da, ulazi, da, izlazi, izlaz, i to je uvek onako problematično. E, njemu odmah signalizira i odmah kaže ili je go ili ne. Ne, to bez veze. Jel da? Ne, pokaj. Nema tu, znaš, nema ljudski faktor. Nema to ima. Da neko ispadne s prvenstva zbog greške. Ima, sudija, slušaj, sudija i dalje može da zanemari to. Ali mi se ovaj drugi deo sviđa, koji smo mogli vidimo sad u ovoj utakmici, gde se, mislim, za Prijovića... Gde je VAR tehnologiju Prijović iskoristio i zavario ovog lika. E, da zanemarimo sve. Zato je bio utisak ovog dana. Ali Srbija jeste pobedila sa 1-0, svaka im čast. Ali Prijoviću, kakav Kolarov, ti si man of the match. Ono je bio, kakva vaspitna. Šamar celoj Kostariki. Prvo, oni su prozvali Nemanju Matića i Matić je bio u situaciji da lupi jedan šamar celoj klupi, jer je klupa bila, hoću ja da se bijem. Ali mislim da ga je osvetio Prijović i to onako pošteno. Mislim, ono je najslađi žuti karton koji možeš da dobiješ. Da, dobro da nije bio crveni, jer bi to baš bilo smor. Bilo bi bez veze nekako, loš vibe, pokvario bi vibe. Kao nije ga zve udario, nije bilo pesnica. A uspio da izvede da se ne vidi jasno da li ili tako, nije namera. Tako, u žaru borbe. Da. Sine, kako ovo je šamar, ne bi mogla potrefiš tako lepo da gledaš čovjeka u oči, jebote. Ja sad treba razmišljam kao taktika za fight. Kao nema ono, kao imaš klasični šamar, nema, imaš šamar iz američkih filmova iz Backenda, gde on uvijek razkrvaviš nekog. I ovo je novi, Prijović šamar, kao iza leđa. Kao na tenis, huš! A ga je zaprijao! Tako da, Prijoviću, ja ne znam, ja ću kupim tvoj dres. Frazeologizam će biti. No, apsolutno, da. Ja neću kupim tvoj dres, jer onda će ljudi da prestanu da me zove Ibrahimović. A to, znaš, nije mi baš... Ima veliko čelo, mislim, imam ja veliko čelo, ali ovaj mu je malo. Da, osim Prijovića, kako vam je delovala utakmica, evo ovde sam ispisao grupe za slučaj da smo zaboravili nekoga, pa ono, možemo komentarišamo šanse naše reprezentacije, koji su sada! Kim se ukaštamo? Sa Nemačkom. Znači, ako budemo prvi u grupi, pobedimo Brazil, što je, mislim, za očekivati posle ovakve partije naših orlova, mi onda idemo na Meksiko. Ili na Švedsku. Ali... Da, Nemačka, Meksiko, ili možda Koreje. Mislim. Ali, pošto mi imamo dobro iskustvo sa Nemcima, ja želim da im igramo protiv. Da, jedan nerešen rezultat. Ako mi prođemo grupu, da... Nemačko je sve prvenstvo. Pa pazi, ja mislim da će im to biti najozbiljniji ispit, ako nas prođu eventualno. Da, mi smo njima nekako uvek enigma. Da. Jer igramo sličan futbol, samo što oni imaju napadača koji je napada na gol. I ona životinja, ni pol, isto prognozirao. Sećaš kada je bilo prvenstvo njih, oni jedini poraz taj koji su imali je bio od nas, a posle su nanizali one pobede. Da, dosta, dosta. Oni su onda bili najmlađa reprezentacija, jesu, ali tako? Jesu, to je promjena generacije. I ti isti ljudi igraju za nas. I opet je da dobiju od Srbije. Pa pazi, u toj grupi, Nemačka, Meksiko, Švedska, Južna Koreja, to je dosta jako, dosta jako grupa. Da, Meksiko uvek prođe u drugu fazu i izgubi u drugoj fazi, tako da to je njihovo neki iskustvo da prođu dalje. Mislim da... Ne znam kako... Ali ja tipujem Švedska-Nemačka. Kakvu švedska reprezentaciju ima sad? Jer znam da oni imaju uspone i padove, zavisi od toga da li imaju neku malo jaču zvezdu. Kao da li im Ibrahimović igra. Ali ne, pa igra i ovaj bre, Ljungberg igra ranije. Znaš, uvijek imaju tako neku zvezdu. Da, da, jasno. Larsson, Ljungberg. Pa da, ali uvijek su imali jednog špica ili nekog... Ali nikad nisu imali ogromnu zvezdu. Ibrahimović im je ta najveća zvezda. Ali... Ibrahimović je najveća zvezda svega ikad. Gledao sam Island kako igra, to je kao da gledaš rukomet u reprezentaciju, znači koliko su oštri, čvrsti, to znači da igraju sa mnogo kontakta, fal, ruku, baš igraju borbeno, čvrsto. I svi su režiseri. Kao amateri. Došlo blogeri, youtuberi. Kao, jer šta se radi na Islandu, šta radiš kad imaš para, pa youtuberiš. Taj neki fal. Znači, Rusija, Urugvaj, Egipat, Arabija? E, to je najdosadnija grupa. To je baš dosadno. Je, a mogli smo da upadnemo u tu grupu po žrebu, malo nam je falilo. Realno, to... proći će vratno tu Rusija i Urugvaj. Da, Salah je povređen, da li će igrati, uopšte pitanje. Iran, Portugal, Španija, Maroko. Mislim da je očigledno da Iran prolazi. Mislim, kakva je grupa? Ovo tu prolaze verovatno Portugal, Španija. On ne mora da znači, čekaj šta je, Iran je dobio tu prvu. Da, da, pobedio. Maroko, Maroko bi obojio celu tekmu i ali... na kraju i dali gol. Da. Oni su igrali našu ulogu sa prošlih prvenstava. Da, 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 to je to, da. E, za koje vam deluje najjača grupa?
Grupa D, ja mislim da je sa Hrvatima, Hrvatska, Island, Argentina, Nigerija, vrlo, vrlo zanimljiva grupa sa Argentinom koja je jaka, ali opet ima slabosti, sa Hrvatima koji su dobar kao po imenima, ali imaju problem da se pokažu, sa Islandom koji igra i rukomet i fudbal i bloguje i YouTube i sve, i sa Nigerijom koji ima najbolje dresove. Koji ima najbolje, tako da. I Nigerija kojih ima 100 miliona. I sigurno ima 20 igrača koji... JJ Okocha još uvijek igra. JJ Okocha mi je bio omiljen igrač u prvom PES-u ikad. Znaš ko je zanimljivo za njega? On je igrao, sećam, ono, najviše ga sećam iz Boltona u Premier Ligi, ali svuda gde ode, bude ili kapitan ili zamjenik kapitena, zato što je lik koji je znao 3-4 jezika. I onda je uvek bilo zgodno da bude lider, da ono, zbog komunikacije u timu. To mora, to kapitan radi, sad mi je jasno, znači, ceo život se pita. A ili to, ili da si lik koji će nekome dotkine nogu i da si borben, pa kao povučeš ceo tim sa sobom i kao, idemo. Imaš ono kao bonus mana, points. Kolarov zna više jezika od Ivanović. Moguće da li znaš. Mada Kolarov nije igrao u Rusiji, Bane jeste, ali da, Kolarov igrao u Italiji. Da, dobro, to je sad već diskutabilno, možda i znaju. Da, koje... U komentarima. Pitanje koliko reći srpski je znaju. Sad sam teo da kažem, a koji je grupi sa Brazilom i Kostarikom? Da, ja stvarno očekujem da ćemo mi to da prođemo sa Brazilom. Ali slažem se, ova hrvatska grupa mi je teška i pa još smo pomenuli Nemačka, Meksiko, Švedska. Samo sad ću da kažem najveće iznenađenje ovog prvenstva. To prolazimo je grupu mi i Švajcarci, brate. Wow, bam! Zapamtite ovo. Vidjet ćete večeras. Kvota 430. Kao, zato što prolazimo mi i Kostarika. Kao proročanstvo. Potencijalno iznenađenje, ne znam ko bi mogao da bude. Mislim, kao, ako urade nešto Hrvati solidno, to jeste iznenađenje, u smislu ako budu u polufinale, ali to je kao i ova, njima ova posljednja šansa, to su vrhunski igrači, ja ću da se pravim sada, gledam u ove reprezentacije i da se pravim kao da su to neke zemlje koje igraju... Ti kao Japan ima razvijenu i privredu i ekonomiju, ja siguran sam da su dobri u fudbalu. Da su doveli Brazilice. Ne znam, ja uvijek navijem za Kolumbiju da dobro prođe. Ja mislim da Engleska može da bude iznenađenje, ako prođu grupu to će biti veliko. Misliš zato što se najmanje lože i mlada su reprezentacije? Možda, da. Iko poznat meni. Pa tebi sad teško da je neko poznat. Znači ko ne igra Karagir? Niti Džeram. Ne. Podmladili su ekipu. Brate. I dobro je što imaju... Što imaju Tottenham u kor, kao da... Da, Tottenham, ali i Kane. Koji je ono... Možda bude i najbolji strelac. Michael Caine. E, utakmica Kostarika-Srbija. Konačno smo pobedili, to je prva pobeda. Ja ne gledam nešto mnogo tekme, volim da gledam ovako kad su prvenstvo, da gledam naše. I to volim baš... To je izgovor da se kupi čips, pivo. Da. Ali volim da gledam naš fudbal. U smislu Super Ligu Srbije. Ne, kad igra reprezentacija, aha, jer mi je to onako kao cool, a opet ne bih gledao, ne znam, ne loži me to da gledam Đokovića, recimo. Uvijek bih gledao ekipne sportove, basket i fudbal. Da, dobro, nije u smislu. Da, ali ne znam sad da li bih sedeo ono, sad i pratio ceo tok, znaš, druge tekme i to. Nikad to nisam, ja mislim, radio nikad sam pratio fudbal i u svom prošlom životu. Ali mi je baš dobro tekma bilo. Baš je bilo onako uživanje. Meni je drago da je dinastija Dudić, ovaj Kuzmanović, Vidić i Gavrančić i to, da nije našla svog naslednika u našem sredoznom redu i odbrani, tako da... Što Vidić obrate dira? Pa ima i on momente. Slušaj, Vidić je prvoklasni igrač, ali u reprezentaciji se nima. On je prvoklasan u svakom smislu, tako da i što se tiče grešaka i... Dobri Dudić, vrate, Dudić. Mene to više iznerviralo od Mijatovićeve prečke. Objasnite ljudima šta je Dudić uradio. Dudić? Hasan Dudić. Poznati srpski pevač. Dva igranja rukom. Ma kucajte na YouTube! Poznati srpski rukometaš. Rukometaš. Dudić je mišljio da je sudio učiteljica i onda je podigao ruku i... Javio se. Možete vi da zamislite sad, recimo, da nekako slučajno Dudić dođe do našeg podcasta i on gleda ovaj podcast i onako jednu suzicu pušta iz sezone. Ali vi ljudi mene uopšte ne poznajete, zašto vi mene pljujete? Vi ne znate ko sam ja kao osoba, šta se meni desilo nakon toga?
Znači, jer gde je Dudić sada? Gde je Dudić sada? Da, da, pomoćni trener u... U Jagodini. U Jagodini, svi idu u Jagodini. Periću u Njerović. U petličkoj reprezentaciji. Pazi, da. Prvo oduševljanje moje kada sam, kada je započeo prenos je što nisam vidio Strajnića. Znači, vrlo je važno ne čuti i ne videti Peđu Strajnića. Znači, to je, RTS vam je lutrija. Aca informacija podnošljiv je na mute, ali Peđu Strajnića možeš i da vidiš iz studija. Znači, nekako... Žao mi što Šarenac ne voli fudbal, pa da možemo onda prenosi fudbal. Ajde, ovi komentatori, okej, je prošlo. Sastav mi se svidio, navio sam da igra Ljajić, iako, pazi, tak... iako nije pevao himnu, Ljajić. Što? Ljajić nije pevao himnu, video sam, to je omaž Siniši Mihajloviću i kao, te bra, evo me u reprezentaciji, gde si ti? U Jagodini, u Jagodini. Direktor, sportski direktor. ali mi se svidio sastav i onako, dosta ofanzivan. Baš čvrsta tekma, brate, igrali su i podbrana i vezni red igrao fenomenalno, napadači su se malo petljali, ali oni su bili dobri. Mislim, oni su sve vreme, kako je rekao ovaj Mirković? Napadač. Mitrović. Kao, sve smo vreme pokušavali da ih zaokružimo, da zaobiđemo, da nekako... I izgledalo je tako. A mi je rekao najvažniju stvar, ja sam izašao dva puta 1-1 sa golmanom i nisam rešio, ali dobro, eto. Fulam ušao u prvu ligu. mene odbrana, Tošić i Milenković, ta kombinacija me prijatno iznenadila. Da, ne znamo ih dobro. Kad kažu ono ljudi, ide glavom da neko ne ide nogom, e pa Tošić je to 6 puta radio čovjek. To su mi dva momenta, kad je Tošić krenuo glavom gde niko neće da ide nogom. I kad je Milenković... Kad je Tošić krenuo glavom. I drugi moment, kad su bacili Campbella i kad je on istrčao ispred Milenkovića i činilo se da će ga prestići, da će krenuti do gola, ali nije, ne može. To je srpski obrambeni. Nema bre, to naši half, se bore bre. Tako da. Obećano im je 10 miliona evra ako osvoje ovo. Slušaj, ozbiljna cifra. Pa ne znam, meni je utisak vezni red uopšte od kako započeli. A kako si delio onda tih 10 miliona evra među njima? Pa ide pola Muslinu. pola Muslinu, pola Kolarovu i ostalo. I nema tvoje pola. Da. Da, mislim, ta izjava... Mislim, na kraju. Samo kažem, utisak mi je vezni red, zato što da. Naša reprezentacija mi je nekako uvek bila tanka na lopti. Prošla ono, mislim, kao junak utakmice ti bude Dulja i Nenad Kovačević. Mi smo uvek preskakali sredi red. Da. Dugi lopte na Žigića, na Savu, na Kovačevića. I sad mi se sviđa što nam je najjači deo tima baš to, što Milivojević, čuveni SMS, i Sergej, i Matić, kide, mislim, Matić zna da se zagradi, zadrži loptu. Nekako su mi sigurni, bili da. Celu utakmicu, natrčali su ih i to je to, mislim, samo da su iskoristili više šansi, mislim da bi ovo bilo 2-3-0 bez problema. Ja sam za SMS-a prvi put čuo danas, za Sergeja, i čuo sam celu tu priču od vas sa Muslinom, koji nije tego da ga zove. I sa marketinčke strane, lični branding, što mu piše Sergej na dresu, što izgleda imaju deal sa komentatorima, da ga komentatori ne zovu po prezimenu, nego da ga zovu Sergej, ne znam da ste izvadili to. Znači, tu se gura ozbiljni lobby. Znači, Matija Kežman, brate. Kežman, da. Slušaj, svojevremeno je Matija Kežman. Dok sam još čitao novine u papirnom formatu, Kežman je, poslednjih recimo 4-5 stranica su sportske vesti, recimo u Blicu, i on je uvek imao dvolist. Igrao, ne igrao, dao go, ne dao go, jer je on bio ta ličnost, on mora, ili neka njegova izjava, ili da li će neki transfer biti, ili zašto. On je sad menadžer. Sad je menadžer SMS-u. Aha. Pa mislim, vjerojatno ga zato Muslin nije zvao, vjerojatno ima tu nekih relacija na nivou saveza i Kežmana kao lika. To, ti kad gledaš, mislim, koliko je to ta industrija, ja ono, igram slučaj, imam nekih iskustava o kojima me NDA sprečao da pričam. Ali je cela ta fudbalska industrija onako baš komplikovana priča, mislim, i u stvari tu ima dosta tog brandinga i fore, ko će kad da te progura, ko će da izvrši kad lobby, koliko, vi ste baš pričali koliko ovo svetsko prvenstvo utiče na porast cena tih samih igrača. Pa evo, kad je promašio šansu SMS, palo mu na 90, kad je udario one makazice, vratilo se na 110. Čeka se sada, ako prođem u grupu, Lotito iz Lacije ima da ga zavali za 150 miliona.
To je moj utisak. Ali ako ne prođemo grupu i on se a ne pokaže... A koliko, ko vredi još sad na futbolskoj sceni? A mnogo, te pa, pola francuske reprezentacije. Svi ti mlađi igrači koji su pod ugovorom jačim, mislim, takvo je tržište. Dok ne uvedu salary cap kao u NBA. Što će morati... Mora to, znaš, da se ograniči koliko možeš da platiš nekog igrača, jer ovako je... Mislim, oni isplate tu lovu, to ti dovedeš Ronaldo koji ima 33 godine i 4, 5, on može ti odigraš sezonu 2, ali ti ga platiš 200 miliona jer to isplatiš u dresovima, u, od sponzorskih ugovora. To sam shvatio u ovom mom izletu u futbolsku industriju, koliko je u stvari tu merchandising i uopšte ta cela priča oko karata, oko prodaje svih stvari sem futbala. Koliko se tu u stvari pravi ta zarada, da je to jedina i da je baš zabranjeno, sad ja mislim da postoji, ti ćeš znati bolje verovatno da, ne, da moraju da se kupuju igrači valjda od sredstava kluba, a ne od spoljnih. Da, to je taj finansijski fair play, da bi trebalo koliko zaradiš, toliko možeš da potrošiš, ali onda ima ti uvek to... Naviju način da prevare, uvek način da to prevare. Znači, onda ispadne smešno celo to pravilo ako jedan PSG dovede za 222 miliona Neymara, a sigurno nisu toliko zaradili. Znači, kao, taj deo mi je malo problematičan, ja bih volao da uvedu to NBA pravilo jer bi bilo drugačije. Kao što i FIFA i UEFA mnogo zarađuju od TV prava i od svega i mislim da ni klubovi čak ne dobijaju dovoljno. I najbolje je to rešeno u Premier Ligi, jer oni imaju tu priču. Kod njih je bitno da li si 15 ili 10, jer svako mesto dobija određena određen novac, baš od TV prava, od tvoje zastupljenosti na tvoje, ne znam, nacionalnim prenosima. I onda recimo ti kada iz druge ligi kod njih pređeš u prvu, dobiješ recimo 90 miliona za taj kao neki ulazak. I dobit ćeš 90 miliona i kad izađeš. Znači, od koga, od koga? Pa od njihove te asocijacije. Od asocijacije dobiješ. Tako da, zato što svakome pripada deo kolača za ta TV prava. To da, je sad neka priča. Ali dobra, aj sad to je kao primjer, se vratimo breže. Da, ove, ja sam Mitrovića je, hteo... Iz, Mitrović? Da. Ima je bolje pitanje, pa pričam Mitroviću. Mislim, kako komentarišeš uviđenje Antonija Rukavine? Ti kao stručnjak bi mogao da mi objasniš taj potez selektora Krstajića. Pa, on je hteo što više ljudi koji su imali prilike da budu na terenu sa njim. Dok je on igrao još fudbal. To je jedino objašnjenje koje ja mogu. Ja imam jedno još naprednije objašnjenje. Da je to mudar potez, jer ostatak igrača koji ima pada koncentracija negde posle 80. minuta, znaju da kad Rukavina uđe, moraju da otvore četvore oči. I to je znači kao moment, kao znači dobili smo crveni karton, moramo malo da dignemo fokus. Respekt za Rukavinu, ali... Pa Chile ga je napadao sve vreme. Znači, ne znam. Kao idemo, eno ga je Rukavina, idemo svi na njega. Tako da, ne znam, mene su oduševali, dosta dobro odigrana utakmica, pobjeda, to je najvažnije. Samo za kraj, šta kažete za izjave posle meča? Ja mislim, meni to najdraži deo, svakog pa dobro, nisu ispali toliko glupi koliko bih ja očekivao, mislim, jer to jeste malo predrasuda prema njima, jer su u stvari te situacije vrlo nezahvalne zbog pitanja reportera koji su Pa dobro, šablonska su, to je kao da, kao da, kad pisca pitaš... Gde nalaziš inspiraciju. Da, ali s druge strane, mislim da oni prave grešku što se trude da pričaju nekako i suviše formalno i zvanično, kao kad pandura zaustaviš pa kao izlazim, ako vadim pištolj da ga upotrebim, znaš, što se trudiš da napraviš te konstrukcije, tako i oni, kao mi se okrećemo, šef je rekao, mislim da bi mogo i u žargonu svima da objasniš gde je greška, da uneseš neku strast u to. Nego su svi korektni, to je ono što da, je, da, ono kao tada izdaje izjavu, kao, pa dobro, naravno da neće biti euforije. Kako neće biti euforije? Pobedili ste sad upravo utakmiću, proslavit ćete i neka, proslavit ćete. A i meni Krstajić bio on kao da i dalje igrač, znači imam jaka leđa, pa onda ovaj okrenuti drugi list, pa... Svi ti momenti, čak su mi igrači bili bolji nego recimo Džajić, Kralj, Krstajić, ta starija garda sa tim ovaj... Gde smo nalazi te ljudi? Da, to je ovaj... To postoji jedan bunar gde se čuvaju ti ljudi. Gde se čuvaju ljudi za verbalno, a Milivojević, Matić, bili su konkretni sa analizom igre i ovaj... I osmejak Matića, onaj na uglu usne. Zato što zna da je mogo da lupi šamar celoj klubu. Mogo je, i ne celoj klubu, nego celom timu iz udarca. Pa mislim, znate, to je Costa Rica, oni su malo provocirali. Temperamenti su. I to je deo futbala. Da, to je deo futbala da sada trudbe loptu, da ja probam da uzmem od njega i da se pošibamo. Ali dobro. Jedna onako viteška dominacija. Da. Biće više utakmica pa će biti prilike da se vežba izje.
Znači, ideja je da Srbija prođe grupu i da ode što dalje, ako ne što dalje, onda barem dalje od Hrvatske. Je, ja mislim da tako cijela Srbija razmišlja. Šalim se, ili se nešto... E, pazi, ja mislim da bi Hrvati mogli da naprave nešto ozbiljno. Pa ovo je posljednja prilika, jer su, mislim, ove generacije, sto ljudi od 32 godine, 30, ono, Mandžukić, Modrić, Rakitić, da. Reprezentacija. Pa, pazi, imaju kvalitet. Kvalitetnije su ekipa od nas, imaju iskustvo. Ali nemaju trenera kao što je Kostajić. Slušaj, koji na svojim leđima, da. On je na svojim leđima sad pritisak celokupne javnosti preuzeo. Jel se vi oni očekuju od njega da... Da ne uspe? Da. Ne znam. On je svoj život čak spomenuo. Kako da, da, život, on je, da, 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 život. Da, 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 on je uvek imao težak put, još od Bijeljine preko Švabije tamo, tako da... Krstajiću legendo! Dobro, to je to, imate još nešto da... Krstajićeva leđa. To je... Krstajićeva leđa? Prijevićev šamar. Šamar, Matićev temperament. Njegovo smirivanje kostarikanskog temperamenta. Stručnog štaba. Da. I Mitrovićeva fudbalska igra. Fudbalska igra, on je fudbalski odigrao. Nije dao gol, ali je mnogo radio na terenu. I Kostarikanci imaju Borgesa i Bolanja. Da. Tako da bolje da pišu nego da igraju fudbal. Mislim, kao, to je naš stav. Prepustite nama. Prepustite nama fudbal, jer Srbija je poznata kao fudbalska. Glavno pitanje za vas je da li vi mislite da Borges i Bolanjos, doduše Bolanjos. Ne Bolanje, nego je Bolanjos. Pa dva Bolanja. Da li njih dvojica znaju da nose ime pisaca? Miloš ima teoriju da je to ipak buržoazija, oni su mala ali bogata zemlja. I Kostarika znači bogata obala, vrlo moguće. Kostos Rikos. Tako da, dobro. Kako vi procenjujete šanse naše reprezentacije? Ako vas ne zanima fudbal, svejedno probajte. Evo i mi smo probali, Pistolović znao fudbalu od Ljungberga pa do ovde ništa. Od Ljungberga pa do Lasuna. Tako da šta mislite, realno ovo je aktuelna tema, morali smo i to da prođemo, odgledali smo utakmicu, mi smo bili zadovoljni. To je to. I ja sam čak bio zadovoljni. Bacite like, subscribe, comment. I Vugi je bio zadovoljni. I recite nam da smo bili dobri jer nije bilo Vugi. Pa da mu kažemo da ipak ok pričati o sportu. I Vugi je bio zadovoljan zato što nije bio ovde. Da. Vrlo bi se upucao da je pričao. Da, nisam razočarao. Šta ti kažeš, Miloše? Nadam se da nisam razočarao, ću dobiti makar šesticu ocenu u rubrici. Nije, molim te sad daj neku izjavu kao fudbaler. Mi se sad okrećemo gostovanju, u mači. Biće rata na terenu, moramo da pristupimo odgovorno našim zadacima, da ispoštujemo sve što smo dogovorili u slačionici. Znači, ja se nadam da smo mi ispoštovali sve što smo dogovorili na, u najavi. Mi smo Brazilci, nismo mnogo I imamo slačionicu ovde. Da. Tako da, eto, toliko od nas. Sada da menjamo dresove.